Zubina posljednja pesma. Mart 1987. godine. Opet su odjeknuli hici Beogradom. Ovoga puta u poznatom Lotus baru u Zmajovinoj ulici. Ivanka je ustrelila Zubu. 3 metka u glavu. Neočekivano, pred svima, bez ikakvog povoda, usred pesme. Mala, sitna, crnoputa Ivanka Đorđević i moćni i jaki Nebojša Mirković, poznatiji pod nadimkom Zuba. Za mnoge koji su se te prve martovske nedelje pred zoru zatekli u baru, sve je izgledalo krajnje apsurdno. Devojka je jednostavno ustala i pucala, a onda pobegla napolje. Nikome nije bilo jasno da iz jedne vedre, kafansko-barske atmosfere može da se izrodi takva drama. U prvi mah su mnogi poverovali da je u pitanju plašljivac, a ne Browning kalibra 6,35 mm. Činilo im se, Ivanka se šali sa Zubom. Ko sme da udari na njega? Pa on je trenutno jedan od najjačih i najcenjenijih momaka u gradu. Atleta, sportski građen, tvrd, pun kondicije, uz to karatista. Zuba uliva strah svojom snagom, a često je to umeo i pesnicama. Tek okrvavljeno telo na podu osvestilo je ljude da se pred njihovim očima odigrao obračun u koji su verovatno upleteni samo Zuba i Ivanka. Zuba se trenutno sa 2 metka u glavi i jednom prostrelnom ranom bori za život, ali s malim nadama da uspe. Ivanka je odmah uhapšena. Priznala je sve. Kaže da je morala da ubije Zubu jer je on kriv za smrt njenog brata, za bol koji od tada u duši nosi, za sve pretnje i noćne telefonske pozive zbog kojih ni ona ni njena porodica nemaju mira, za strah koji im se uvukao u kuću, za strepnju da dete pusti napolje da se igra. Osvetila je brata, pa neka sad bude sve što mora, po redu i zakonu. Šta se sve zapravo u te pozne sate oko 3 sata ujutru zbivalo u baru? Da li je u pitanju prava osveta ili se nešto prepucanja ipak zbilo? Jer Ivanka i Zuba su pripadali manje više istom svetu, uvek na granici zakona i morala. Zuba, policijskim kratkim rečnikom, okarakterisan, lopov, siledžija i makro. Ivanka, žena bez zaposlenja. Vreme je često provodila po barovima i hotelima. Lepa, crnooka, privlačila je pažnju. Motiv za ovaj krvavi obračun između krhke devojke i prejakog Zube datira još od pre 2 godine. Tada je u kafanskoj tuči Zuba udario Ivankinog brata Bobana, koji je pao i potiljkom udario u beton. Izgubio je svest. Iako je odmah prenet u bolnicu, nikada se nije probudio. Izdahnuo je posle 12 dana kome. Zuba je za to namerno ubistvo dobio 2,5 godine zatvora. Da li je tim hicima pred zoru sestra htela da osveti brata? U skromnom i čistom stanu na Miljakovcu, Ivankina majka Radmila, obučena u crninu, odmahuje glavom. Na stolu album sa slikama. Na njima je često Ivanka sa bratom. Mnogo su se voleli, kaže tiho. Od kada je umro i ona se promenila. Zanemarila je sebe. Prepustila se da je život nosi kako hoće. Postala je ćutljiva. Živci su joj popustili. Bila je i na lečenju. Ivankin sin Boban se igra pred kućom. Tek mu je 6 godina i još ne razume šta se to u stvari događa. Majka Radmila popravlja crnu maramu na glavi. Oči su usahle. Glas joj je tih, govori gotovo mehanički. Kao da emocije ne mogu više iz nje da izađu. Pre 2 godine je izgubila sina u 25. godini. Jedinca. Pogledajte kakav je momak bio, pokazuje sliku mladića u uniformi. Nikad kod lekara, zdrav, prav i tako da strada. Sada je ćerka pokušala da ubije. U kući su ona i unuče. Te večeri je, priča Ivankina majka, sama izašla. Ima jednu drugaricu koja radi tamo u baru, pa je išla kod nje. Nisam ni slutila da ima pištolj. Možda je ostao od mog pokojnog Bobana. Otkud znam. Eto, otišla je i nije se vratila. Ivanka je te noći sedela s nekim društvom u loži. Do njih je bio Zuba.
sa društvom takođe. Ivanka je naručivala pesme. U jednom trenutku je Zuba upitao: a mogu li meni nešto da otpevaju? Ivanka je odgovorila: može. Onda je Zuba naručio: zašto su ti kose pobelele, druže? Muzika je svirala, a Zuba pevao. Ivanka je tada ustala i prišla njegovom stolu. To je bila najmilija pesma njenog brata. Bez reči je potegla oružje. Odjeknuli su hici. Tako su očevici ispričali majci. Po drugoj verziji očevidaca, Ivanka je prešla za Zubin sto i odmah je pucala. U stan je došla i druga Radmilina ćerka. Brine se da majka nešto ne kaže što ne treba. Obe žene su uplašene. Kažu da mesecima strepe od Zube i njegovog društva. Pretio im je telefonom, presretao sestru na ulici. Pretio: ubiću vas, cigani. Sve ću vas pobiti. Jedno me je čak ritnuo nogom na ulici, priča Ivankina sestra. Ne znam zašto. Možda zato jer veruje da smo mu mi namestili batine i zatvor. S mojim bratom, dok je ovaj bio živ, bio je najbolji drug, nerazdvojni. A onda su se posvađali. Boban je, priča sestra, sedeo s devojkom. Naišao je Zuba, došlo je do svađe, tuče i onog nesrećnog pada koji je Bobana odveo u smrt, a Zubu na robiju. I sad strepimo, dodaje majka Radmila. Zaključavamo se. Ne smem dete da pustim dalje od kapije. Noću niko ne izlazi. Ivanka i Boban bili su nerazdvojni. Imam još 3 ćerke, ali su se njih dvoje najbolje slagali. On je bio 2 godine stariji, ali su se družili kao vršnjaci. Njegova smrt ju je mnogo pogodila. Od tada je i nervno obolela. Potpuno se promenila. Pokušavala je i da se otruje. Zbog toga je i bila u bolnici. Jedva je ostala živa. Posle je postala ćutljiva. Izađe, dođe, ništa ne priča. Najgore nam je bilo kad je taj Nebojša izašao iz zatvora. Pretio je, telefonirao. Svi smo mu bili krivi. Koliko puta se desilo da i drugi budu prisutni kad zove i preti, ali se ljudi boje. Kažu mi: sestro, ja bih svedočila, ali iskreno da ti kažem, bojim se. I njega i njegovog društva. Ne smem. Majka opet prelistava album i mali Boban je došao. Sedi baki u krilu i radoznalo gleda fotoaparat. Ona ga miluje po kosi i kaže: izgubila sam muža, pa sina, sad mi je i ćerka u zatvoru. Ostao mi je samo on. U stan Đorđevićevih nesreća kao da se uselila. Malo pa se nešto dogodi. Veliki sto za ručavanje je nekada bio pun. Sad su za njim samo baka i unuk. Sve je uredno, čisto, na svom mestu. Nedostaju samo ukućani. Ivanka Đorđević je u istražnom zatvoru. Sud ne utvrđuje da li je u pitanju osveta ili je to odlučila u času kada je čula omiljenu pesmu pokojnog brata, koju je naručio njegov ubica. U svetu u kojem su se Boban i Zuba kretali, ne vole da se spominju imena. Ali kažu i da je pokojni Boban voleo da se potuče. Takođe, kao i Zuba, živeo je u svetu barova, prostitutki i polusveta. Na onoj ivici sa koje se lako odlazi u moralne i druge ambise, bez povratka. I ta svađa između njih pre 2 godine bila je zbog barske igračice i neraščićenih računa. Oni koji ih obojicu dobro znaju, kažu da ih je odnela sudbina, jer smrt kao da se s njima poigrala. Na 3 ili 4 godine pre nego što je posle Zubinog udarca zauvek sklopio oči. Boban je isto tako u kafanskoj tuči udario čoveka koji je posle toga nesrećnim slučajem izdahnuo. Sudbina ili koincidencija? Oni koji su ih znali više veruju u sudbinu. Ivanka je pucala 3 puta. I sva 3 metka su prošla kroz Zubinu glavu. 2 su još unutra. Posle pucanja prošla je i celu salu i krenula ka izlazu. Nekolicina najprisebnijih gostiju je pokušala da je zaustavi. Kada su krenuli za njom, Ivanka je već bila napolju. Najbliži joj je bio Vladimir Filipović. Gotovo joj je sustigao kada je Ivanka ponovo ispalila hitac, da ga uplaši ili spreči da je prati. Mladić međutim nije odustao. Bio joj je za petama. Ivanka se još jednom okrenula i 5. put ispalila metak, a zatim je potrčala kroz park i zvonila na vrata nekim ljudima, odakle je pozvala miliciju. Stanje Nebojše Mirkovića Zube se i dalje pogoršava.
Ivanka u zatvoru odgovara na pitanja istražnog sudije zbog pokušaja ubistva. Hoće li reći sve što joj je te 2 godine ležalo na duši? I da nikada nije prebolela brata, ma kakav on bio, i da je zbog njega prvo digla ruku na sebe, da se otrovala, da je dugo čuvala, kako majka reče, verovatno Bobanov pištolj. Te noći, kad je pošla u Lotos bar, ničim nije pokazala da se sprema na osvetu. Kod kuće se ponašala sasvim obično. Da li je uopšte reč o predomišljaju? Da nije možda već ruiniranih živaca čuvši reči bratovljeve omiljene pesme, na trenutak zaboravila sve i smogla snage i hrabrosti da presudi Zubi. Ivanka te noći nije pila alkohol, da bi možda u njemu našla tu potrebnu dozu hrabrosti da povuče obarač. Prema izjavama kelnera i očevidaca, veselila se uz Coca-Colu. Na sva ta pitanja morat će istraga da odgovori da bi objasnila zašto je mala i slaba Ivanka pucala na velikog Zubu. Jer jedino tako će se pouzdano znati da li je spremala osvetu ili je zla Kob opet i njoj i Zubi tako poređala sve okolnosti da drugačije i nije moglo da se završi. No, bez obzira na sve, Ivanki će najteže biti da odgovori na pitanje da li je tim hicima u glavu čoveka koji to i ne sluti olakšala sebi. Pištolj sigurno nije bio jedino rešenje za sve njene traume i mržnju prema Zubi. Nebojša Mirković Zuba nije preživeo. Preminuo je u bolnici, a sa njim je, čini se, zauvek otišao i odgovor na pitanje gde se završava pravda, a počinje krvna osveta. Ivanka je te noći možda mislila da će jednim pucnjem zatvoriti krug bola, da će smiriti ono što je u njoj godinama ključalo. Jedan život je ugašen, drugi zaovek promenjen, a porodice su ostale zarobljene u posledicama koje ne zastarevaju. Koliku je cenu Ivanka na kraju platila pred zakonom, ne znamo. Ako neko od vas zna na koliko je osuđena, napišite u komentarima, jer možda je to i jedina pouka ove priče. Osveta nikada ne vraća izgubljeno, samo produžava lanac tragedije.